Japanski estetski koncept je usmeren ka lepoti koja je jednostavna, bez ukrasa, prirodna, nepravilna, nesavršena I simbol prolaznosti života. Stoga se koriste minimalni elementi za dostizanje maksimalnog efekta, suptilni pokreti, jedva vidljivi, pantomima I jednostavni rekviziti u japanskom plesu dočaravaju čitave scene I priče. Ovaj estetski koncept je nastao pod uticajem zen budizma I jasno se može zapaziti I u drugim oblastima tradicionalne japanske umetnosti, čajnoj ceremoniji, haiku poeziji, bonsai umetnosti. Ples koji ćete videti je inspirisan događajem iz Meiji perioda sa kraja 19. veka, kada je prelepa gejša po imenu Oume bila optužena za ubistvo svog ljubavnika. A za vas pleše Vesna Banovčanin, osnivač plesne škole The Colors of Dance. Sledeće